Гледате 1 на 1. Овозможено од Lenovo, дистрибутери овластен сервис и нет. I onda sam dao intervju za jedan list koji nije najprodavaniji kao... Тираж со нешто. Da, neki kao Politika u Beogradu ili, ne znam kako se ovde zove, neke novine, obične, dnevne, Так. Ali to je Jean Minjibao, to je najprodavaniji. A ja sam dao za neki koji je nešto drugačije. Bratучен. Da. I onda sam dao intervju, tako 10 minuta. Te novine se prodaju 300 miliona primjeraka dnevno. A to je onaka? Da je onako usput. I imaju ovako samo 4 stranice i ja im kažem, molim da sačuvajte mi jedan da imam novine koje se prodaju 300 miliona. I oni meni pošalju u tom stanu gde sam živeo i sad ja gledam sve na kineskom, a nema slika i ne znam gde sam ja. Znaš, sve...